kao što smo rekli u najavi utakmice, da će biti teška jedna utakmica i potvrdilo se to. Bez obzira što je rezultat 1-3, nije bilo ni malo lako. Postigli jesmo te golove možda u pravom momentu i kad je trebalo, ali Jezero se još jednom potvrdilo i kao dobra ekipa i kao organizovana ekipa i pokazalo da nije slučajno na poziciji broj 3 koji zauzima. Ono što je za nas dobro da su i neki igrači koji su dobili šansu u drugom poluvremenu opravdali očekivanja. Mi smo svesno neki igrače odmorili, najpre Gašivića i Malo Gađića koji su imali utakmice u mladoj reprezentaciji, ove članove omladinske reprezentacije smo malo i poštedili tih utakmica, nismo želeli da rizikujemo i ono što je bilo najvažnije, ja sam rekao i pre utakmice, da pobedimo lako ili teško, nama je bilo bitno da pobedimo i malo tu jedan psihološki teret da skinemo sa sebe, jer igrači su bili malo i pod utiskom da već ne znam koliko utakmica nismo uspeli da pobedimo Jezero i onda malo se uvuče tu i strah i nije lako igrati. Ono, kažem, to je već arhivirano i gledamo sljedeću utakmicu. Ono što smo hteli iz te utakmice dobili smo. Utakmica koja uvek izaziva onako najveću pažnju i sigurno da kad se igra taj derbi, sve ostalo pada u vodu, mislim i na formu i poziciju na tabeli, statistiku, jedna nova utakmica, svaka nova utakmica donosi nešto novo i ja se nadam da će naša ekipa uspeti da ponovi igre, ne onako kao što smo imali u zadnjem derbiju, koji po meni nije bio onako kvalitetan, ali svi prethodni koji sam ja vodio manje više su doneli onako lep fudbal, ali ne bih imao ništa protiv da bude i kao prošli put, da napravimo dobar rezultat, pa da igra ne bude nešto na šta se moramo posle toga osvrtati. Kažem, jedna nova utakmica u kojoj bez obzira na teren nema favorita, jer to su utakmice jednostavno koje inspiracija igrača i volje i želje igrača odlučuje. Ako tome dodati jednu malu dozu sreće na čiju stranu prevagne, obično tako se i desi da to bude pobednik. Pre svega treba ući jako motivisan, treba ući jako koncentrisan, jer bez obzira sutjeska ekipa koja, bez obzira što ove sezone ne briljira i ne postiže verovatno rezultate kako očekuju i njihovi navijači i igrači i svi kojima je sutjeska bitna, ne treba ih podceniti, oni su pokazali da i protiv Dečića da mogu da odigraju i znaju da odigraju dobro. Jednostavno u nekim utakmicama nisu imali ni dovoljno sreće, stvarali su šanse, nisu uspeli to da realizuju. Normalno, kao što smo mi njih analizirali, verovatno su i oni nas analizirali, pokušaći oni da nađu neke naše slabe tačke i da preko toga dođu do povoljnog rezultata, ali kažem, ukoliko motiv kod igrača bude na visokom nivou, a ne bih trebao da fali, jer jednostavno treba da budu svaki igrač sretan što ima šansu da igra ovaj derbi, tako da se nadam da ćemo na tom nivou biti dobri. Ovo ostalo se nadam da ćemo odraditi ono kako smo već i uvežbali ovih dana i kako planiramo da igramo. Obično ne komentarišem ništa sem igre, ali jednostavno i posle utakmice sam rekao i igračima i to treba da im bude jedan motiv više. Evo i danas na sastanku sam isto to rekao, zaista jedna lepa atmosfera koju su napravili naši navijači i možda ja onako sad kad igramo na našem stadionu pa nisam blizu njih i ne čujem to navijanje non stop, ali ovako kad su bili tu iza naših leđa, jednostavno 90 minuta su bodrili ekipu i siguran sam da će i tu podršku pružiti i protiv Sutjeske. Na nama je i na stručnom štabu i na igračima da opravdamo sve to i da te ljude koje dolaze i podržavaju budućnosti, koji 90 minuta pevaju o budućnosti i jednostavno koji iskreno vole taj klub,
da im se odužimo sa jednom lepom igrom i sa dobrim rezultatom, a oni su ti koji su uvek tu da podrže klub i bilo je i dobrih situacija i loših, bilo je i derbija koje smo nažalost igrali bez prisustva publike, tako da se nadamo da će biti dosta navijača i najvatrenijih naših navijača Varvara i svih ostalih ljudi koji vole budućnost, jer jednostavno mislim da sve ukupno na kvalitet fudbala utiče i ta atmosfera, i jednostavno kad gledamo ove utakmice, bez obzira kako će to ko da shvati, kad gledamo utakmice u Evropi, ne samo ovog najboljeg nivoa Lige šampiona ili Lige Evrope, nego jednostavno i prvenstva, i vidimo da su stadioni puni, jednostavno mislim da igračima i lepše i lakše da igraju pred punim stadionima i da imaju to nešto plus što ih pokrene, tako da eto, prilika da pozovemo što više ljubitelja fudbala da dođe na stadion, da podrže našu ekipu i da naprave jedan lep ambijent, da pošaljemo jednu lepu sliku. Nadam se da ćemo i jedna i druga ekipa prikazati bolji fudbal nego u prvom derbiju i da ćemo se mi na kraju radovati, to je nekako naša želja, ali nije samo do nas, ima i protivnik, ali se nadamo da će subota biti naš dan.